pitaš. Aha. Evo, maksimum što si mogu da pitaš. Pogledaš što ti liče noge, budaletino. Ti si smešna. Pogledaš što ti liče noge. Pogledaš što ti liče. Bre, čim izađemo odavde cigaru u oku, budiš li mi se približila na 30 metara. Približavaću se ako ja. Hoćeš, hoćeš. Hoću, pa svima sam. Ja mogu kome god da se približavam. Ti možeš samo pušiš kurac i to romima u selendri tamo tvoje. Viš da ne možeš? Jel viš da ne možeš? Ko kaže? Jel viš da ne možeš? Jel vidiš da ne možeš? Jel vidiš da ne možeš? Ajde, ajde, pičko, jebi svoju mamu. Jebi svoju mamu. Jel vidiš da ne možeš? Jebi svoju, pa evo, pogledaj što sam. Vidiš da ne možeš? Vrati mi čestim. Vrati! Hoćeš ti pocepam ovo? Vrati. Ajde, skloni mi se. Vrati. Ajde, skloni mi se. Vrati. Ajde, skloni mi se. Hoćeš ti pocepam ovo? Hoćeš ti bacim ovo? Vrati. Hoćeš ti bacim ovo? Vrati. Skloni mi se. Vrati! Vratim ti kurac usta. Vrati mi čestitke. Ajde. Vrati. A što si inati? Evo uzmi, evo izvoli, uzmi. Vrati, ja tvoje čestitke nisam uzela. Evo uzmi. Ja tvoje čestitke nisam uzela. Ti mnogo gore stvari radiš, bre. Ne radim ja ništa. Pičko, bre, jedna mala isfrustrirana bolest. Idi popi lekove, bre, ispavaj 24 sata, bre. U 6 ujutru. Vrati mi čestitke. Važi, važi. Vrati mi čestitke, odmah. Evo vratit ću ja kad ja budem teo. Sad odmah. Evo izvoli, uzmi. Vrati, a što se inačiš sad? Evo uzmi. Smešan si, čovjek. Evo uzmi. Smešan si. Evo uzmi. Pa ne daš mi. Evo uzmi. Evo uzmi. Šta glumiš? Evo uzmi. Šta glumiš? Evo uzmi. Šta glumiš? Ja šta glumim? Ja šta glumim? Sad će vidjeti šta glumim do posljednjeg dana. Ajde uzmi. Smaraš. Evo. Ustala sam nervozna, hajde. Sve dan sam nervozna, daj. E, nervozna si što ti drugi govore da si kurva, da sam... Da, jesu danas, ja čuo. Ne, nisam da što ti drugi govore da si kurva, što ti drugi dobacuju za stolom, ti meni nervozna dolaziš ovde kad se zahvaljuje majci drugarima da mi jebeš mozak. Zato si nervozna. Ne, zbog nečeg od juče. Pa boli me kurac. Ustala sam nervozna, daj. Boli me kurac. Daj mi čestitke. Boli me kurac, jel razumeš ti to? Daj mi čestitke, naporan si, daj. Je razumeš ti to više? Dosadan si, daj mi čestitke. Je razumeš ti više to? Bolesna si u mozak, devojka. Dosadan si, daj mi čestitke, ajde. Od svih degenerika ti mi prilaziš ovde dok se ja obraćam mojima, bre, pička vam, bre, materina smrdljiva. Ne znam ja ko mi se ti obraćaš. Pa koga boli kurac, šta ti znaš, šta ti ne znaš, bolesnice, bre, jedna poremećena, bre, smrdljiva. Uzurpiraš me, daj mi. Viš kako se sad se poslušam. Aj sad idi. Idi. Nećeš pričati u live. Pričat ću u live radi. Pričao si, zahvaljivo si se 5 minuta. Ne mogu da koncentrišeš me. Idi. Nećeš pričati sigurno. Idi. Do kraja live-a nećeš pričati. Idi. Pa nema što da pričam. Ovo je dovoljno što su nas snimili. Nema što da pričam. Super, evo nećeš pričati do kraja live-a. Nećeš ti meni pričati kad ću ja da pričam. Evo priče. Evo priče. Ne mogu da koncentrišeš me. Skloni se. Gleda bezbeđenja te gleda da generiku. Evo priče, izvoli. Skloni se. Evo priče, izvoli. Evo priče, izvoli. Budaletino, bre, jedna bolesna. Ti si budaletina. Probaj da me udariš još jednom, ajde. Neću, nisam zanimljiv. Pa ne možeš, pa nije nećeš, ne možeš, legendo, zamanjuješ 100 puta, ne možeš. Ogrebala sam te opet. Ne možeš. Evo ogrebala sam te opet. Pa ne možeš, ne možeš. Evo ogrebala sam ti sad. Ne možeš. Mogu da radim što ja. Ne možeš, pa ne možeš, ajde, ajde. Mogu, ajde. Mogu, ajde da vidim. A kad se meni hoće. Ajde, evo videli smo kako. Kad se meni hoće. Pa 6 puta si zamanula, 6 puta sam te. Opustite se, samo komuniciramo. Pa nego vodi bolesnicu u ludnicu, bre, koji se hvali Dragiša Mišić tamo. Mišović, Mišović, Seljačino iz Pančeva, KBC Dragiša Mišović, budaletino, u 6 ujutru, šta je problem, pa mene nije sramota, mene nije sramota da kažem da sam imala anoreksiju, šta je problem, šta je problem, šta je problem, neću, probat ću samo kad ja želim. Možeš da pušiš kurac onom ko ti da tamo u toj selendri odakle sam. U kojoj selendri, odakle Vukaradžić, iz te selendri. Nećeš pričati na live sad zbog ovoga. I? Nećeš pričati. I? Nećeš obraćati svojima. I? Smrdljivo, smeće jedno. Smeće jedno. Jesi naučio kako se protein pravi? Ceo sto ti, bre, govorim si drolja. Jesi naučio kako se protein pravi? I onda ti meni dođeš kad se ja obraćam majci i prijateljima. Jesi naučio kako se protein pravi? I drnjaš mi se trolju. Pošto ti mama napisala, jesi naučio kako se protein pravi? Pa jebim ti ja mamu i tatu usta, jasno? Jebi svoju mamu. Jebim ti mamu i tatu usta. Jebem ja tvoju mamu ustavno. Jebi svoju tako. Možeš pokušiš kurec mu tako. Neću. Možeš pokušiš kurec. Neću. Možeš da pokušiš kurec. Neću, ne mogu do njega. Možeš. Evo ja ću te odvedem do njega. Ne mogu. Ja ću te odvedem do njega. Nećeš. Pretiš mi. Hoću, hoću. Pretiš mi. Ja ću te odvedem do njega. Pretiš mi. Ja ću te odvedem tamo gdje onda mu pokušiš kurec. Pretiš mi. Govno bre, jedno malo. Što mi pretiš? Što mi pretiš? Ceo sto te naziva kurvetino, cela ne smiješ nikom, ali kada ću meni dođeš ovdje se dereš kad se ja obraćam majci za čestim. Ja se deram da ja hoću, pa skurom si bio, jebi ga. Ma ćeš ti tamo gde ću ja ti jebe mater, samo da uđemo odavde. Što mi pretiš? Tamo gde ja budem, tebi i svim ovim klošarima. Što mi pretiš? Tebi i svim klošarima. Pretiš mi. Naravno ti pretiš. Naravno ti pretiš, možeš te popušiš kurac. Ne mogu. Možeš, možeš, ali u kurcu. Ne mogu. Ali u kurcu, pošto prosiš svaku noć kod mog kreveta, u kurcu možeš. Da, da, da. U kurcu možeš. Da, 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 da. Evo ćeš da odam svako od 7 ljudi koji me pita što neću te jebem, a prosiš svaku noć. Hoćemo li kod svih 7 da odem? Ti mene ne možeš da jebaš budaletinu. Aha, vidim. To ti misliš da možeš. A što ne probaš mu udariš opet? Evo. A što ne probaš mu udariš opet? Udariš te kad ja budem. Pa ja sam te već udarila budaletinu.
Ovde i ovde. Pogledaj na što ličiš. Ovde i ovde. Pogledaj na što ličiš. Ovde i ovde. Pogledaj na što ličiš. Kad bi ti raspizdio šamarčinu glavu, bi ti prosu tu praslinsku praslinu. Aj slobodno, pa ideš odavde onda. Lagano. Hoćeš. Neću ja da idem odavde. Istrašiće. Pa ti se raspravljaš sa mnom, ne ja s tobom. Neko ko ide, vrati, hvali se. Ti se raspravljaš sa mnom. KBC Dragiša Mišović. Naravno, ja nemam problem. Naravno, ja nemam problem. Ja sam imala anoreksiju. Pogledaj ti o čemu ti pričaš. Ja nemam problem. Ja ulazim s tobom u Rasmus. Mene nije sramota da kažem da sam bila bolesna. Ti nema sramote. Ti svaki dan prosiš na mom krevetu, druže. Cela soba ti govori da ideš da spavaš. Da se ne ponižaš više. Kaka sramota. O kojoj ti sramoti priča? Koji su te vaspitali kao retarda. Ti zajebavaš sebe i svoje koji su te vaspitali kao retarda. Tebe su tvoji baš vaspitali. Što ti mama šalje da ne vređaš ljude. Što ne probaš da vređaš? Baš su te vaspitali. Ne, mama mi nije poslala, poslala mi je kum. A mama ti poslala kako protein se koristi. Mama mi je poslala da takve drolje kao ti ne pogledam više u životu. Droljo raspala jedna i selendre. Kako se koristi protein? Droljo i selendre. Jesi naučio kako se koristi protein? Droljo isfrustrirana i selendre. Jebi ga, ti si bio sa droljom. Jao, s kim ja ulazim u raspravu? Ne znam. Sedam dana što sam te jebo, te trpim tri meseca. Ne znam. Nećeš, druže, ti ovo da preživiš. Ti, nećeš ti preživati. Moraću da ti poduplaju terapiju. Nećeš ti preživati. Nećeš ti meni da ličiš. Ne mogu sad, kad ja budem htjela. Znaš šta je najgore, što meni je ovo, što ovo ljudima deluje ko ljubavna svađa. Ti si bre takva smejurija. Jesi ti svesna da ja tebe neću pipnem? Tri meseca, čovječe Boži. Što si videla, neću te pipnem. Videla sam, videla sam. Kuća vidi, pita me kako je moguće, devojka svaki jedan dolazi u kredit, svaki jedan izbacuješ. Nećeš mi isprovocirati. Nema šta ti ja isprovocijam, ti isprovala mene šest puta dvori, šest puta sam te skivirao. Znaš ti isprovocijam? Evo ti sedmi. Vidim kako sam skivirao. Evo ti sedmi, izvoli. Kad ja budem htela. A ti možda pušiš kurac, ali u kurcu kad ti budeš htela. Kad ja budem htela. Možeš tamo seljanima u Tršiću, u plastu sena, gde si odrasla. Razumeš? Jebe ga, ti si jebove iz krupnja. Razumeš? Razumeš ti to? Ti si jebove iz krupnja. Razumeš ti to, seljančuro? Pa da se nadodam. Da se nadodam. Nadodam ti kurac usta. A jebi ga, te iz krupnja nisu došli na zakon od tvoj tata, ne ja. Jebo te, moj tata, usta smrdljiva, ta mala praslinska. Ne mogu, nije tu. Ajde, ajde. Ne mogu, nije tu mrtavije, pa ne mogu. Degenerik, druže. Dalje, vrlo realno. Dalje. Dalje. E bre, podsmevaju ti se ljudi. Šta hoćeš? Podsmevaju ti se ljudi. Dalje. Smešna se druže. Dalje. Ja ulazim s tobom u raspravu. Znači ti ja ulazim s tobom. Ti sa mnom ulaziš, ne ja s tobom. I to samo jer mi staješ ovde dok se obraćam mojima. Ko je stigo veto, čovječe? Bitan faktor, baš si bitan faktor. Ne smeš jednom čoveku se obratiš za stolom kad te nazivaju kurvetinom po ceo dan. Pa ne interesuje. I meni dođeš ovde se dereš, te se zahvaljujem za čestitke mojima. Pa tebi smijem. Ja ću ti jebati mamu usta. Jebi svoju mamu. Jebat ću ti mamu i sestru i tatu usta za sve ovo što radiš 3 meseca. Jebi svoju mamu. Jebi svoju mamu. Rolja raspala jedna nevaspitana smrdljiva iz ludnice. Zapamtiš šta sam. Ajde, ajde Lesi, idemo u kuću. Lesi ti je tata što te nevaspitan. U kućicu. Ajde Lesika, u tom malom šorcu. Mama ti ni šorc nije poslala, pravu veličinu ti nije poslala. I šorc je, mama je omašla i veličinu šorca. Veličinu kurca koji neće staviti brolju. Samo te čekam ja, ali ti moraš da znaš da ja sve radim šta ja želim. Ja stanem, brate, ko se zahvali majče, ono mi vrišti. Ejde ka, ejde ka, ejde. Mamu ti jebem usta, bre. Jeba ćeš svoju mamu. Ti jebe mamu, bre, onu smrdljivu usta. Ti uključila manjak. U vanjsku, bre, pica ti materina, bre. U sramu. Normalno, koji ću dati tebi večeras. Ajde, pičko! Bože me, sako se planiš. Ajde, pičko, ćeš cijenamo. Ma igraj se, bre, ključevimo u selu. Brate, do sad smo bili napolju, do sad smo bili napolju. Mora stane, devojka. Moraš ti da staneš. E, da vidim. Nema više seksa, druže. Nema seksa. Što si dobila u prvih 10 dana, dok sam mislio da nisi degenerik, si dobila. Nema kurca više. Nema više kurca degeneriku. Možeš prosiš do sutra. Prosit ćuš i si uvijek. Nemaš bre samopoštovanje pred ne. Jer si degenerik, jedan bolest mi na ovaj tvoj. Možeš prosiš i na ulici što se mene tiče. Ne bi te... Pljuno bi tu ustao, da se vidio. Bibi. Kakav smrt od devojke, bože. Ma možeš bre da pušiš kurac.
Imaš pređen svaki dan zato što nisi za bolje. Ti ćeš meni dok se ja zahvaljujem mojima staneš tamo da mi se dereš bre. Raspala jedna bolesnica bre smrdljiva. Ma ti si tako jedno smeće poremeći za ludnicu na lekovima. Ja tu znam životu. A to vratim do 6. godine života. Normalno da vidiš kad je bolesni, boli je kura za sve. Ne možeš poštovati izgledati neko što se... Ne. Ma, ne popušiš kura, 6 puta isprobala mu udariš u glavu, video sam kako si prošla. Ma, polako, polako.